Veliki pozdrav svima. Evo danas da se pohvalim, stigla mi je trenerska tabla za taktiku, gde mogu da crtam neke akcije i slično. Od jednog gospodina iz Republike Srpske, iz Banja Luke. Poslao mi je to kao poklon i danas evo trebao bih da vam predstavim kako ona izgleda. Evo ovako. Vidite, to je, stavio sam dakle ovde, tražio sam zapravo da ovde bude dakle moj logo i gore piše Tehnisport Srbija i dole naravno moje ime i prezime. Sa druge strane ovako izgleda, kasnije ćete vidjeti sve to i detaljnije. I uglavnom, ukoliko želite da imate isto ovakvu tablu ili sličnu, znači možete vi da stavljate na sredinu bilo kakav logo, ukoliko ste trener u nekom klubu, možete da poručite sa znači, logom kluba, samo mu pošaljete sliku loga i ostalo. Takođe, birate boju koju hoćete da imate u pozadini, ma sve ono, bukvalno kako vi želite da ona izgleda. Kako možete naručiti i kako ona stiže do vas? Dakle, javite mu se na e-mail adresu trenerske table@outlook.com, pošaljete mu svoje informacije, mesto stanovanja i sve ostalo što već bude trebalo, kaže vam cenu, vi se dogovorite tu sve sa njim, nije skupo, zaista uopšte nije skupo, poručite to, on pošalje to na poštu, vama to za 3-4 dana, radna dana, stigne, naravno na kućni prag, donosi vam poštar, vi potpišete i sve to znate već kako ide i jednostavno preuzmete. Evo kako to izgleda, samo... Dakle, izgleda ovako, dobijete ovako nekom paketu i sad kada otvorite, naravno u sve ovo dobijate i marker. Evo, kao što rekoh, tabla ovako izgleda, već sam vam to pokazao. Evo kako, znači, pošto jednom rukom držim sada kameru, drugom marker, evo samo ovako malo da nacrtam, znači tako to ide, obrišete lagano i znate već. Dakle, vidjeli ste kako tabla izgleda. Zaista cool izgleda, stvarno čovjek je napravio stvarno sjajan posao i pravi prelepe table. Video sam neke ranije šta je radio, kvalitet je sjajan, kao što sam rekao, brzo stiže na kućni prag i stvarno nemam apsolutno nikakvu zamjerku što se svega ovoga tiče. Ono što sam teo kažem je to samo onaj ko voli košarku, ko voli da izigrava trenera, a znam da vas ima mnogo, nemojte se krijete. Neko uzme ovako nešto, zaista jedna lepa stvarčica, svaki košarkaški ljubitelj, svako ko voli košarku, treba da ima nešto ovako kod kuće, čisto ponekad i ako ima neku zamisao malo da to prenese na ovu tablu, ja bar volim to da radim, e sad. I što se tiče narednih klipova za taktiku, neću više raditi u Photoshopu sve ono kako sam radio do sad, već ću crtati sve lepo na ovoj tabli i snimiti kamerom kojom trenutno snimam. Tako da to bi bilo to. U opisu klipa imate e-mail gde možete da se čujete sa čovjekom, da kontaktirate. I to bi otprilike bilo to što sam hteo danas da kažem. Hvala što ste nas slušali i do narednog slušanja. Pozdravlja vas Stefan Pavićević.